Je to neka nova muzika u pozadini za intro ili ja to imam novi mikrofon ispred sebe ili ovo možda četvrta verzija Scanlon's kanala? Saznaćete za par sekundi, neću da prekidam intro pošto je nov i hoću da ga oslušate do kraja. Odnosno, početka do kraja. Odnosno, šta je priča? Tako je, ljudi, konačno je stigao. Nego odmah na početku da vam se zahvalim za 3000 subscribera pre nekih dve nedelje, pre nekih nedelju danas smo prešli 3000 subscribera, samo što nisam stigao da napravim video, hteo sam da sačekam da mikrofon stigne, a mikrofon je odlučio da kasni, ispričat ću vam celu priču o mikrofonu i kako sam ga naručio i koliko je trebalo da stigne, znači celu tu paradu. Nego, za početak, da vam poželim dobrodošlicu u novi Scanlon's kanal, znači ne pravim novi kanal, samo ovaj kanal renoviram, da tako kažem. Napravio sam novi intro koji ste upravo vidjeli, napravio sam novi outro, napravio sam još par novih efekata za kanal, kao na primjer ovo. Kad budem trebao da menjam između dve scene, napravio sam nove thumbnailove, novi, kako se zove? I novi facecam, znači facecam kakav sam, odnosno facecam RAM. Da vidite kakav sam okvir za facecam napravio, znači take efekte ima na sebi, ludilo. Nego mikrofon je glavna stvar, konačno je stigao posle nekih meseci, dve nedelje, meseci, nedelju dana, nisam tačno siguran, i izgleda ultra fancy, znači pogledajte kako je predivna srebrno-plava boja sa ovim belim držačem, odnosno srebrnim, to nije belo, jako je dobar. Inače, ovo što sad slušate nije potpuni kvalitet zvuka, zato što još treba da kupim par stvari za njega, neko napajanje i još jedan kabel da mogu da u zadnji panel strikera da ga prikačim, zato što prednji panel nije pravljen za kvalitetan zvuk, pa onda ima malo šuma i malo smetnji i to onda malo uništi kvalitet zvuka. Inače, kad ga prikačim na zadnji panel, zvuk je bolesno neverovatno, znači strašno nešto. Tako imam dubok glas i mogu da pričam izbliza. Moram to još da vežbam malo. Znači, kad sam ga naručio, dan nakon što sam ga naručio sa GearBesta su rekli da su ga poslali i onda posle mjesec dana, tačno mjesec dana, mi stiže karton, onaj u poštansko sanduče, kao da sam propustio pošiljku. Znači, poštar je bio nešto je hteo da mi ostavi, ali ja nisam bio tu. I ja sam mislim da je to mikrofon. I ništa, odem ja s tim u poštu. Kad oni meni u pošti kažu tamo, ovo sam već pričala za vas koji ne znate, dođem ja tamo i predam taj karton i ličnu i sad očekujem da mi da žena paket, razumete ono. Ona meni da pisamce neko. E sad, pisamce sam otvorio kad sam došao kući i bilo je od carine. I pošto carina nije znala, kasnije sam tek provalio šta se zapravo desilo, carina nije znala koliko to košta, znači koliko je koštao ceo mikrofon i ceo taj paket, pošto GearBest nije stavio cenu na paket i onda oni nisu mogli da znaju cenu tog paketa, pa su meni poslali kao zahtjev da ja njima pošaljem potvrdu da sam ja to naručio, da sam ja to platio, bla bla bla, da bi oni tu mogli da vide cenu i da mi onda naplate, ja mislim 20% ide carina. Znači, dosta ide carina. Inače, sve ovo sam kupio zajedno na GearBestu, znači ovaj pop filter, mikrofon i ovaj kao držač. Ovo je najmanji od tri držača, znači ostavit ću link do svega u opisu videa, ali čisto da znate. Mislio sam da će biti previše mali, ali zapravo neće. Ta man se uklapa ovdje kako sam htio da ga namislim, ne bi trebalo da je veći. That's what she said. Samo je on imao kao opciju za dostavu u Srbiju, ne znam zašto, veličina za 2-3 inča veći od ovog nije mogao se dostavlja u Srbiju, od istog proizvođača i sve isto, samo malo drugačija veličina. Ne znam šta to određuje, možda težina paketa ili šta već, nego uglavnom stigao je i u sljedećem videu ćete tek moći da vidite pun kvalitet zvuka, zato što ću tek sutra otići da kupim to neko fantom napajanje za njega i još jedan kvalitetan kabel da mogu da ga povežem u zadnji panel i onda ćete baš da vidite pravi kvalitet. I odmah da najavim sada prvi live, odnosno lupio sam sad žešće, nije prvi live nego drugi live, biće, sad ne znam tačno, verovatno u sredu uveče ili sljedećeg vikenda, ali biće live. I igraću vjerovatno Sky Factory ili i mini igre, ili jedno i drugo, pošto smo u prvom live-u igrali Crackpack, a sad bi trebalo na redu da ide Sky Factory, treba još par mašina da pravim i ono bazu da sređujem, a to nije za epizode, to je dosadno za epizode, pa ću to raditi u live-u i ono pitanje i odgovor i klasika. Inače, sad ćemo raditi malo pitanje i odgovora kad vam pokažem mikrofon, nisam radio klasičan unboxing, samo sam snimio
kad sam sve već ispakovao, odnosno raspakovao iz kutija, pošto ne znam, nije bilo zanimljivo da snimam kompletan unboxing. Tako da sad ću vam pokazati par videa oko toga kako je stigao, kako sam ga montirao. Znači, sad me više ne vidite, ali ja i dalje pričam. Ništa, došao je mikrofon u kutiji, s njim je došao ovaj kao pop filter, ali onaj što se stavlja preko mikrofona, ne znam kako se to stručno zove, nisam inženjer za zvuk. Došao je shock mount, znači to je ovo čudo oko mikrofona što ga drži i što kao sprečava da ako mrdnete ovaj držač mikrofona, da ako udarite u sto, da se mikrofon ne trese, pošto to su kondenzatorski mikrofoni, oni baš ne vole mnogo, kako kažem, udara u sebe. Dobro, nijedan mikrofon manje više ne vole udara u sebe. I to je to, znači to je došlo sve u kutiji s mikrofonom i kabel naravno. E onda u kutiji za ovaj kao, kako se to zove, držač, ovu šipku, mount, kako god hoćete da zovete, nemam pojma, došao je sam mount i onda kao klješta za sto da se prikači. I ono što je jako bitno da napomenem, došao je jedan mali šraf koji ću vam pokazati, evo sad, ovdje, ovaj mali crni šraf, pošto shock mount od mikrofona ima široki, rupu za široki šraf, a držač od mikrofona ima uski šraf na sebi. I onda taj mali crni deo pretvara taj uski u široki šraf i mislio sam da to neće poslati, da ću morati posebno da kupujem, ali poslali su, Kinezi misle na sve, znači Gearbest je strašan, poslali su u paketu sa držačem. I pop filter je došao sam za sebe, to ništa nije specijalno. Inače, izvinili su mi se zbog zakašnjenja paketa. Paket je stigao u 25 dana roku, što je Gear Best of Rock, ali onda je naša srpska carina, pametna, čekala 8 dana da mi pošalje zahtev za paket. Tako da u suštini Gear Best nije ni za šta kriv. Rekli su mi da zbog kao onih terorističkih napada u Evropi nisu smeli da lete avioni par dana, pa je to napravilo par dana zakašnjenja, ali opet to je, kažem, sve i dalje u onome što oni određuju. Oni kao od 13 do 25 dana njima dostava, što je bilo ispunjeno, ali opet srpska carina je kasnije zajebala sve, pošto smo mi Srbi i propadamo. Tako da eto, onda to sam klasično montirao na 100, znači ovdje ovako da mi ne smeta za miš i da mi ne smeta da mogu da gledam monitor dok igram. Inače, Sad će da krene Q&A deo videa. Instalirao sam Windows 10, odnosno updateovao sam Windows 7, zato što sam mislio da oni problemi s grafičkom su zapravo izazvani driverima, što sam shvatio kasnije da nisu, grafička je zaista neispravna i moram i nositi popravku, pošto je pod garancijom. Instalirao sam Windows 10, pošto mi je ponudilo kad sam potpuno updateovao sedmicu. I sada nemam više onaj kao sniping tool da mogu da isečem deo ekrana da ga slikam. Tako da ne znam da li ću shvatiti to kako se radi dok ne budem izeditovo video, pa vjerovatno nećete vidjeti komentare, obično stavim komentar ovako ispred sebe u video, ali to sad vjerovatno neću moći da uradim, pošto ne znam kako, bukvalno. Možda na laptop odem pa iseckam, pošto je tamo i dalje sedmica, pa onda ovdje donesem samo kao slike. Dobro, možemo da krenemo sa Q&A-om konačno. Prvo pitanje, otkud ti ime Scanons i koliko imaš godina? Imam 19 godina. A Scanons je, to sam pričao u prvom Q&A-u, galaktički futbol, davno bio crtan i voleo sam ga jako i bio je tim Xenons su se zvali. I onda kad sam smišljio ime za kanal, smislio sam to, ali potpuno slučajno i onda sam se setio da je to ime tog tima iz galaktičkog futbola, pa nisam teo kao da ih kopiram, pa sam onda uzeo to X sa početka, što je u suštini KS, pa sam im zamenio mesta i dobio SK, Scanons, eto. To je fantastična priča kako sam smislio ime svog kanala. Dalje, koga gledaš na YouTube-u, nebitno da li je domaći ili strani YouTuber, da li voliš svoje fanove, ju volim vas više nego bilo šta na svijetu, još jednom hvala za 3000, nevjerovatno koliko brzo raste kanal, već smo 3200 skoro, haos. Koga volim da gledam na YouTube-u, Captain Sparkles, ovo kažem u svakom, bukvalno svakom Q&A-u, pošto to uvijek pitate, on mi je inspiracija bio da počnem s YouTube-om, on mi je inspiracija da se dalje bavim YouTube-om. Gledam ga 3 godine, ne propuštam jedan video, jednostavno, gledao sam mnogi drugi YouTuber, ali jednostavno niko mi ne odgovara kao on, jednostavno pravi tako neki smiren sadržaj, ne znam. Ne glupira se kao što to mnogi YouTuberi radi, to mi jako smeta kod YouTubera kad tako pravi budale od sebe, ali on to ne radi i zato vjerovatno najviše volim njegove videe. Dalje, da li si ikad slagao svog druga? Vjerovatno da, ne mogu sad da se setim tačnog primjera.
E sad, ovdje imam mnogo pitanja. Kada si dobio svoj prvi računar i koji su bili delovi? Svoj prvi računar sam dobio u prvom razredu osnovne škole i to je bio krš od računara, pošto lik koji ga je sklapao je bio retard i stavio je super grafičku, super procesor, Pentium 4 je bio, i super matičnu, dosta memorije, sve su, odnosno dosta hard disk memorije. I onda je stavio samo 256 MB RAM-a. Da, 256 MB RAM-a. Taj kompjuter nije mogao Windows da pokrene kako treba, a kamoli da još upalim neku igricu na njemu, ne do bog. A tako da, eto, to je bio jedini problem i nikad nisam zapravo stigao da dodam još RAM-a, pošto sam dobio prvi laptop u prvom razredu srednje, polio ga mlekom posle 4 mjeseca, onda je crko, dobio drugi laptop posle 2 mjeseca posle toga. I onda pre nekih godina i po dana dobio Strikera, tako da nikad nisam dograđivao RAM na tom starom kompu, a sad ne vredi, mislim, ne znam da li se proizvodi uopšte RAM, to je DDR1, ja mislim, ili DDR2, teško, jako star kompjuter. Dalje, koliko si puta menjao računara, eto taman, znači taj prvi laptop, drugi laptop i Striker. Kako si saznao za Minecraft i kada? Za Minecraft sam saznao na zimskom raspustu na prelazu iz 2012. u 2013. ja mislim. Ništa tako, s drugom sam bio u garaži, gledali smo videe razne i uglavnom tad sam već manje više čuo za tu reč Minecraft, ali tad smo zapravo prvi put odlučili da probamo igricu i onda sam je skinuo sljedećeg dana i nisam znao kako drvo da polomim, samo sam klikao mišem, nisam znao da treba da držim. Izbrisao sam i rekao sam da je jako glupa igrica. I onda kad je krenula škola za nekih 2 nedelje, čuo sam par drugara priče o Minecraftu i onda mi se opet kao rodila znatiželja, pa sam opet skinuo igricu i ovog puta sam znao kako da slomim drvo, pošto sam pogledao par videa. I od tad pa do sad je igram skoro svaki dan i jedina igrica koju sam igrao više od mjesec dana, svaka druga mi do sad jako brzo i vratim se na Minecraft. Dalje, u kom mestu bi voleo da živiš? Ne znam. Manje više u Srbiji, ne. U Srbiji mislim da je Novi Sad najlepši grad, zaista. Znači, nije da hejtujem druge gradove, nemojte sad vam da se naljutite da me izgradite u komentarima, znači, ima lepih gradova, ali Subotica i Novi Sad mislim da su najlepši, zato što su tako nekako prostrani, znači, koliko su široke ulice u Novom Sadu. Na primjer, kad u Beograd odem, bukvalno ulica je široka 5 metara i zgrada s jedne strane, zgrada s druge strane, to je to. I još je strm i brdovit na sve strane, Novi Sad je ravan kao ploča i zato mi se sviđa. Ali ono, opet kažem, ne hejtujem nijedan grad, nemojte me napasti u komentarima sad. Kada sam saznao za GTA, ajoj, davno, još na tom prvom računaru sam igrao San Andreas. Koji ti je omiljeni program? Minecraft. Kako izgleda tvoj klasični dan? Ustanem, odem na faks, snimim video. Odnosno, ne snimim video svaki dan. I to je to, ništa specijalno, nisam nešto uzbudljiva ličnost. I čestitam 3000 subova, hvala. Dalje, opet čestitke na 3000 subova, hvala. Ovo sam inače otišao scrollovo na pred 10 videa da bi ova pitanja nabavio, pošto sam tad najavio ovaj video i tek ga sad pravim. Da li ćeš praviti još unboxinga i review videa? Pa hoću, ako budem imao šta... Evo, review mikrofona, hehe, kako se potrefilo. Dobro, sad baš nisam ništa specijalno rekao, mikrofon je zaista dobar i vidjet ću još sutra kako će raditi s tim napajanjem, ali za sad sam jako zadovoljan i izgleda fenomenalno i delo je jako kvalitetno izgrađeno, tako da ono, nemam za sad nikakvih žalbi. Da li voliš pse ili mačke? Mačke mrzim, znači ne mogu očima da ih gledam, a pse obožavam. Koja ti je omiljeni texture pack u Minecraftu? Sortex Funder. Da li ćeš nekada snimiti neki challenge? Razmišljao sam o par challenge da snimim, ali ne znam, nisam još planirao kad i tačno kako, tako da ono, možda se desi. Dalje, koji ti najdraži youtuber? Captain Sparkles ponovo, koliko imaš godina? 19. Kako si povezao neonke za matičnu ploču? Nisu neonke, to su LED svetla. Nisam za matičnu, za napajanje sam, pošto nisam kupio modularno napajanje, pošto sam jako pametan bio. Ako mi vire svi kablovi iz napajanja, samo sam video koji je 12 V kabel, pošto ta svetla rade na 12 V i udenuo žice i ono se upalilo i rekao super, neću više ništa čačkati, zatvorit ću kućište i ja zdravo. Tako da nije neka nauka specijalna. Da li bi došao u Beograd? Evo ga, da, malo pre sam ga napljuo i sad treba dođu u Beograd.
ako je neka specijalna, ako neki specijalni događaj, onda bi došao u Beograd, a ovako samo da bi došao, ne. Da li možeš da radiš šta hoćeš, da možeš da radiš šta hoćeš, šta bi to bilo? Bio bi programer, svoj programer, imao bi svoju programersku firmu, to mi je idealni posao. Dalje, da li će plugini biti open source-ovani? Aha, to plugin za skinju, ne, moji su, ne dam kod nikome, ćao. Dalje. Može druga epizoda o kristalima, da, bit će druga epizoda o kristalima i to sad baš kad sam nabavio ovaj fancy mikrofon, ali ovog puta ću praviti kristale od plavog kamena i malo drugačijim sistemom, malo ubrzanim sistemom, znači obično pravljenje kristala traje par nedelja, ovo bi trebalo da traje par sati. Znači mnogo ubrzano i od plavog kamena će biti, bit će predivni. Otkrio sam radnju poljoprivredne opreme na 50 metara od moje kuće koja ima plavi kamen, znači ne mogu da verujem kako me usralo. Sljedeće pitanje, da li imam curu, trenutno nemam, i da li će biti još animacija, bit će animacija, zapravo sam počeo već da radim nekim, ali ono, ne znam, neću ništa da najavljujem, ne znam tačno kad, ne znam ni da li će ikad biti gotovo, tako da ono, ali eto, ako ništa drugo radim na par animacija. Na koji fakultet ideš? Idem na FTN, to je kao Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu, pa kao FTN, to je skraćenica. Da li ćeš snimati Minecraft preživljavanje? E da, ajde ovako, pošto vidim da je to sad postalo jako popularno, vanila preživljavanje, a ja volim vanila preživljavanje, mislio sam da počnem u 1.9, najobičnije preživljavanje u Minecraftu, znači bez modova, bez plugina, bez ničega, potpuno vanila, pa mi recite da li bi to bilo nešto što bi volili da gledate. Inače, počinjem da snimim još par igrica, ali ne mogu ništa od njih trenutno, pošto mi je grafička pokvara. Znači, mi popravim, počinjem još nekoliko igrica na kanalu da igram, tako da ne morate da se žalite, samo Minecraft snimam. Koji ti je cilj na YouTube-u i ko ti je uzor na YouTube-u? Opet Captain Sparkles, a cilj mi je opet onih 20.000 subscribera koje stalno spominjem, to mi je onako idealna veličina za kanal, kada i dalje mogu da pročitam svaki komentar, da, ono, pa da, manje više da pročitam svaki komentar. Sve preko toga mislim da će postati već prevelika gužva, ali ono, koliko god može, dobro je. Ko ti je intro maker? Ja sam sebi intro maker i ovaj intro i svaki intro sam ja pravio, odnosno sve, ceo taj kao channel art, što bi se reklo, sam ja sam pravio u Cinema 4D programu, pošto znam da će to svi pitati u komentarima odmah, tako da odmah sada kažem da se obezbedim. Upravo me zvao Gamer sa Klise. Dobro, nisam snimao u tom trenutku, tražio sam komentare, izgleda da više ne mogu nađem komentara. Verovatno ih ima još, ali trenutno ne mogu da ih nađem zato što su zakopani u gomili drugih komentara. Tako da ono, ako imate nešto da pitate, pitajte u komentarima na ovom videu, odgovorit ću vam. Tako da eto, to bi bilo to za ovaj specijalni video koji sam toliko dugo najavljivao i spremao. Inače, još treba outro da vidite, jako je dobar outro, znači i muzika i kako se zove, i efekti. Pa eto, to bi bilo to. Nadam se da ste uživali, nadam se da ste imali lep dan i tako, raspust počinje za, šta ja znam, par dana sad, onaj kao prolećni raspust. I još ću reći za live, u sljedećem videu ću kao zvanično javiti live, pošto ne znam tačno kad ću uspjeti da stignem da ga napravim. A sad s novim mikrofonom i još s tim napajanjem, će biti dobar live, znači. I sad kad imam taj mikrofon, mnogo brže ću moći da pravim videe. Duga priča, ali način na koji trenutno snimam vide je jako, jako dugo traje da bi se jedan video napravio i onda još duže da bi se izeditovao. I onda još duže da bi se izenkodovao, odnosno izrenderovao. A sad kad budem ovaj mikrofon osposobio da radi savršeno s tim napajanjem i kad budem web kameru kupio, onda ću lepo, onda će biti pro, znači pravim video za 20 minuta i onda ću možda češće raditi hipernedelje, pošto to jako volite izgleda. Tako da, eto, sljedeći video bi trebalo da bude Redstone Akademija, ili je to bio video pre ovog, pa će, ne znam kako, ne znam, ništa više ne znam kako ću, kojim ću redosledom objavljivati videe. Tako da, eto, vreme je da kažem pozdrav. To bi bilo sve za ovaj video, kao obično, ja sam Scanons i vidimo se sljedeći put.